šta je sad ovo? Ne moram verovat. Ma koji mu je sad? Ne gre. I što ćemo sad? A čaja znan. Joj, idemo nazvati nekoga. Nazvat ću od Adota. Ajde. Petra, ni signala. Ajme, u koju smo mi pripizdinu došli. I što ćemo sad? A nišća. Pustimo auto tu i homo najt nekega. Valda je tu neko mestova blizine. A mislim da nismo ni dugo od mojih. Tvojih? Ne znaš li ti kamo ideš? Znan. Kako ne znan? Samo će ih nisam vidjela već 20 let. I baš će biti oduševljeni kad te sad budu vidjeli. A ča ja znan, valda će. Ne znaju da ti dolaziš, a kamo li da ja dolazim? Dajela homo pomalo. Idemo. Ne mogu više, već pola sata hodamo, nikamo nismo stigle. Alas, duraj još malo, znam da je tu negdje nekako ovo mjesto. Ma kakvo mjesto? Pa nije prošao ni jedan auto, a hodale smo koliko? Pa pol sata. Ja pak nismo na kraj sveta, strpi se malo. Videj, tamo je neka stara kuća. A ti? Tamo, ala homo. Ajmo. Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Dobar dan. Alo, dobar dan, gospodine. Dobar dan. A ki ste po vas, be? Imele smo miti problem, pa ako nam morete pomoć. A ča da vam ja pomorem? Šoldi vam imam. Ma, ne trebaju nama šoldi. Pa, ča vam onda radi? Telefon. Telefon? Me oca je sina i duha svetega. Telefon! Ma daj, ajmo dalje, ovo nema smisla. Pa časemo ste prišli, zgrada iska telefon. Ma auto nam je stal tu 2 kilometra niže, da. Pa smo mislili ako nam morate dati telefon, da zovemo nekega da pride po nas. A ne, to ne more. A zač? Ovdje ti nikakvega telefona, ča ne vidiš kada ste prišli? A dobro, a kada vam je tu najbliži telefon? Pa, ako ćete na onu stranu, vam je 15. Ako ćete na onu drugu, vam je 20 km. A pa vi si berite. A kje ste vi dve? Imam pojma, išću telefon. Ma, ostal nam je auto dole vakvare, pa smo prišli poiskat pomoć. E, deca, tu vam i pomoći. Da, vidimo. Ala hodi vide ča je, morda nji moreš ča pomoć, neš rinut. Bin je nja rinul bin, da more, ma su moja leta već pasala. Postani ti tu, brzo ćemo se mi vrnut. Okej. Okay. Gdje vam je tisti auto? Pa pustili smo ga dole na onen velen zavoje. Ha. Jedno 2 kilometra tamo na onu stranu. Onda gremo kratnjim putem. Baš po ceste vam je dugo.
od kuda ste vi dve? Ma tu smo vam mi blizu, iz Matulja. Pa kad ste tu blizu, začini ste šle hode i doma. A vi ste tu stalno, mislim, ovdje stanujete, ili? A tako kad ne bi im bivala, tr vidiš? Da. Da, vidim. A kamo ste se zaputile va ovu šumu? Ma, Ines traži neke rođake. A kega ćete pak va ovoj šume naći? Šta ti reka da je Uda krađa nego da smo šli okolo po ceste? Uda, ja više ne grem. Ovo je katastrofa. Pa katastrofa, ja bi grajani. Samo se ome te šminkat, a pitula koda svaki drugi dan maška. Nisam baš mislila da ću danas hodit po šume, zato sam tako obučena. Ne, nisi mislila, ma si hodila ča ne. Ha, ja. Evo ga. Vidimo ča mu je. Ni elektriki. Ni elektriki? Ča bi reći? Pa zato sam vas zvala, da vidimo. Mala moja, ja ti nimam pojma elektrike. A zašto onda samo prišli ako niš ne znate od elektriki? Pa si rekla da nemo vidjeti auto. Pa smo prišli sam. Da mi vidite auto. Baš lepo. E, sad kad sam ga vidim, sad moramo nazad. E, ja ne gren. Ma ča ne greš? Ča ću pak nazad kad mi ne morete pomoć? Gren s dolom do najbližega telefona. A hodi, mala moja, ma ti se mrak spušća, da. Maš još do doli 3-4 ure. Hoda. I? A miš, ako težimo znat, blaga ovega našega lepega kraja, misli na medvedile, sice i tako dalje, hodi, baš me briga. Pak čada delan. Pak prespite pu nas. Pa ćete jutra poj prema sele doli. Nema više, moram ići po vodu. Oprostite, gdje ovdje ima neka trgovina? A ča biš? Kupili bismo si nešto za pit. Ovo je zadnje što smo imali, žedne smo. E, mala moja, niti ovdje nikakova ni trgovina, ni butiga. Nema. Nima. Pa gdje vi ovdje kupujete? Prihaja naše temano jedan puta s izreki i prnese nam se čarabi. Ej. Ej. Znaš što? Molim. Nema dućana i nema vode. Čula sam. A oprostite, bimo se mi mogle kade oprat. More, lagamanti tamo, voda ti va šterne, pak se operite. Kade da se operen? Pa tu, kade biš se ti oprala? Pa imate valjda nekako ovu kupaonicu. Ja, od 18 karatnega zlata. Moren verovat, već više od uru vremena gledaju va nas koda smo z Marsa pale. Ma da, ja imam osjećaj da ću popizit. Ovo je san, ovo mi se uopće ne događa. Daj poli mi malo vode po tim rukama, ajde to malo. I onda ti on dođe do mene,
Ja ostala ono totalno izvan sebe, ali ona mi je objasnio pa je sad sve okej, kužiš. Ala homo, deca, morate neš jist! Neka, ne treba, deta Marija, nismo mi lačne. Ala dajte, otle ćete reda vani jist nismo dali. Ajde, ajde, idemo, ajde. Ajde. A što je to? To su police. Ča vi to doma ne iste? Pa, baš i ne. Joj, ja to nekako ne bih htjela jest. No pak čaj sada. Ma ništa, ne jede mi se. Aj, ta današnja deca. Čovjek vam dava jist, nećete. Čovjek vam dava pit, nećete. Pak ča bite? Joj, ja bi doma. Ma daj Petra, jej ne zafrkavaj. Dobrovanje. Ta ne da je dobro. Baš je ukusno, super je. Meni je nightmare. A ča ti je pak to? Ma niš, sve okej. Okay. Dobro jutro. Dobro jutro. A jeste možda negdje vidjeli Ines? Pa šla je pred 2 ure do vašeg auta. Joj, koja kokoš, pa mogla mi je bar reći. Kokoš je rekla da te nije otela zbudit. Nećemo maknuti iz ove pripizdine. Evo ga, popravila sam ga. Bili je problem, ma nekako vam kontakteva konektore. A ja? A onda dobro. Ča onda reste, a? Idemo. Ja, ala Bog. Bog. Ala Bog. Doviđenja. Hvala vam puno na senčaste storili za nas. Čovjek je tu da vam pomore ako more. A što se ma ne tiče, morate da me bajke računati. Ja, da. Sigurno. Doviđenja, hvala vam. Bog. Homo poiskat sada u Nimo i. Da, samo što još uvijek ne znamo gdje bi se mogli nalaziti. A daj pogledaj tu vaš kabeline, je ona kartica za adresu. Joj, da. Čekaj, čekaj. Piše je selo Majugi 136. Pa meni je ova adresa poznata. Kako poznata? Kuda časa? Zapravo, mislim da smo malo prije bili tamo. Bili smo kod tvojih. Ma kada? Pa na ovoj adresi bili smo kod tvojih.
Ne moram verovat. Ja ću ponemete. I što ćemo sad? Niš, homo doma. Ne moram ja ovako od srama pred njih.